Daj, Andrija, be. Okreni se na drugu stranu, što se hrčeš kao nenormalno. Nisam ja. Ovaj tamo hrče, a ti mu vataš tercu ovde, Anđelka. Znači, ja živ nisam, verujem. Feđan je normalno. Ja oka sklopio, nisam šta vi radite. Sirota je, labrš, da mi se mora spati. Sirota ja, veruj mi pored tebe, eto. Drugarija, ste dobro? Čuo sam vas iz sobe, pa rekao da ima sve u redu, a? I mi smo vas čuli, isto. Jeste u redu? Jeste, jeste sve u redu, kako da ne. Da, jeste ti dobro, oka. Dobro sam, dobro sam, nakon noći. Ćao. Nesretniče. On živ ostati neće, jedno. Kako ne bi pogledao? Ovo isto kod da je neko da je progutala agregat. Ja u životu nisam... Jeba sam zaspala, jeba sam zaspala, nikad ne bi znala zaspala. Lego pored Jelene ili pored elektrane, isti ti je djavo. Šta da radim, sam da zaspim? Ne znam, ja verujem, ne znam, šta ću ja da radim, ti sigurno. Ja ovako, verovatno ne. Šta? Si rekla što? Sanju Sandačiću.